Ljudi moji, ja samo što sam spustio, evo je još jedna. Znači, ludost čista. Mojemu pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas sam tu, na brzacima. Nakon neke akcije tu, krčenja ovog ovdje kupališta, to je zapravo moja plaža. Kad sam ubacio čamac, lijepo sam okrisao onako na drva i suve grane, napravio stepenice, lijep prilaz. Da lijepo mogu doći kao čovjek tu, da pecam i tu. Moj Okumin Competition od 5 metara. Znači, lovak od 6 grama, suza od 5, virbla, standardni predvez sufiksov od nekih 35-40 cm i gamakat sudica s kojom ću loviti na travu. A imamo i kukuruza nekog kuvanog, pa možda bude koja mrena. Uglavnom, i sufiksov je glavni, 0.22, ipak zbog mrene. Ipak, takav je tamo teren, sedre su oštre dolje po dnu, bit će i otkidanja, ali takav je ribolov. Gdje ima ribe, tu ima i za zapeti. Idem u ribolov, a vi uživajte u nastavku videa. Tu je riba. Samo jako, znači, nakon nekoliko zabačaja, tu je jedna, uglavnom plotica, vidim odmah, uzela na travu, mnogo, mnogo dobra, ona znači ide sama iz vode, pogledajte vi tu borbu, znači, uživancija prava. Nakon one akcije i onog krčenja, znači, mi je ruka otpala od sikire i vojničkog šova, sad čupam ribe ovdje, znači ono, baš dobro. Odi mala, odi čiči da te čiča pogleda. Ovo jes neka teška, čoveče. Neborbena. Odimo, vamo. Što mi to radiš? Ne znam da se vidi sve sa ovim GoPro-om. Morat ću kasnije pregledati snimak. Na telefonu znam da sve vidim. Perfekt, a za GoPro vidjet ćemo. Mada čiče dođe tamo. Šta se ne daš tako lako, nemoj da ti ja dođem tamo da uskačem u brzak na glavu. Znači, nemoj to da mi radiš. Doću ja tamo, ne smijem ja puno hodati, ovo je sve ovdje klati. Bojim se da bi ošao telefon, nije jeftin, imalo. Znači, gle ovo, čoveč. Odi mala, odi čič. Odi vamo. Nemoj upast u vodu. Drž se. Malo je pak. Dođe do mene. Kad neće da dođe do mene, doću ja do nje. Umamo. Maj. Evo ja ga dovuko do čamca i odmah neki bijeg. Kakav je ovo bijeg sad, čoveč? Što to radiš? Odi vam. Evo je. Tu je plotica. Jedna mnogo, mnogo dobra. Prva današnja riba, nakon nekoliko zabačaja. Na travu, naravno. Kako stavlja trava?
prvo očistite udicu od sve te trave što je bilo ono na udici. Imate dolje ovako, uberete negde, lako je naći travu, nije to sad, ne znam ti ja šta. Uzmete ovakvu travu, ako je malo tvrda i to, pa je saperete ovako. Gledajte sad ovo, kad imate ovo, provučite kroz ovu omčicu, stegnete, vidite, i kad ste stegnuli, samo jednom ovako probodete udicom, evo ga, to je to. To je spremno za zabacivanje, uglavnom ja ovako inače dođem, vidite, i zabacim tam. Znate šta, ovdje ima dosta plotice, plotica se ulovi, ali veliki problem je što ima i dosta mrene koja neće da uzme travu, ali mnogo je više mrene i ona dođe na udicu tako što se ona rauba i to se ne može uopšte, to se ne može uopšte izvući. Aj ono neka manja, ali mreno od 3-4 kile zakačiti za leđno peraje, za rep. Aj da vidim ko to može izvući iz ove ovako jake vode. Znači, nema šanse, to je toliko teško. To da vam ne govorim, da vam ne pričam koliko je teško. Znači, bez čamca to je teško, totalno. Inače bi stojao u vodi stalno, to nije dobro, ljudi moji. Tu se čovjek prehladi, to nije dobro uopšte. Razumijete, tu se prehladite i onda cijeli život imate posljedice, zato pazite se, čuvajte se, u ladnoj vodi stajati nogama stalno, to ne valja. Ljudi moji, ja samo što sam spustio, evo je još jedna, znači ludost čista. Moram upaliti ovaj drugu kameru. Znači tu, mamu ti jebem. Jedva živ upali, ljudi moji. E sad gledajte ovo. Pošto je ona otišla daleko, sada će čiče nju malo da šlajs. Otišla je daleko, ljudi moji. Sada će čiča to da nategne malo. Ne prejako, polako sve. Uglavnom, riba će da dođe sada. Ne može ona da ide toliko daleko. Ne dam joj ja. Posebno uz ovaj štap. Ja kao crna zemlja. Dođi vamo tatici. Blam, ti sunc. Blam, ti sunc. Imao sam jedan incident, upala mi je druga kamera u vodu. Na svu sreću ona je vodootporna. Uglavnom, idemo. Tu je. Ola jes jaka, ljudi moji. Šta je ovo, ljudi moji, ko neka podmornica vodena. Thank you.
nimalo lako, znači teško je baš. Au, ljudi moji. Jako teška borba, znači, nimalo lako. Hvala ljudi moji, šta je ovo, više ne mogu. Tačno za poludjeti, ne mogu više. Ko da sam neki teg zakačio, a ne... ne ribu. Kako jaka riba. I eto ga ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog ribolova, jučer sam pecao, jedna plotica izvučena, međutim snimak puštanja sam snimio na telefon, međutim on je upao u vodu, danas sam ga probao upaliti, on se ne pali, znači on je otišao, više ne znam, moram nositi majstora ako uspije bar izvući podatke sa njega kao što su slike, snimci i tako to, bit će mi bar drago ako se to uspije. Uglavnom to bi bilo to, bila je tu jedna plotica koja je puštena odmah prilikom vađenja napolje, kasnije jedna velika mrena od jedno 3-4 kile, kao što i kažem, kao što sam i rekao u videu, veliki problem na tom brzaku kada pecam na travu, ima dosta kada pecam na travu plotice, ima dosta mrene koja se sasvim slučajno, znači nije da ja hoću, nego se sasvim slučajno ono rauba za peraja, za leđa. I međutim, desi se ono što ste gledali na snimku. Desi se upravo to, izvlači me pola sata i na kraju ona se meni otkači ili mi pokida udicu. U onako jakoj vodi zakačiti mrenu za leđa od 3-4 kila. Ala, kao podmornica. Kao da sam uzeo neki betonski blok od 15 kila i bacio ga u vodu i ono, ajde, idem ga izvlačiti na štap. Znači, toliko je teško. Veliki pozdrav i vidimo se u idućem.